Rešavamo ubistvo, ajde da vidimo ko je ubijen. Triton je ubijen, ajde da vidimo ko je našao telo. Školjka boj. Ko je naš detektiv? Da vidimo. Biserka. Ko je prvi osumnjičen? Sandy. Ko je Sandin alibi? Linjoslav, dobro. Koja su glavna tri osumnjičena? Sandy. Ko je drugi osumnjičen? Dobro. I treći je... Gary. Naš konačni pravi ubica je... Kraba. A ko je u stvari uhapšen? Na kraju... Plankton. Vidimo da Biserka nije baš uradila svoj posao kako treba. Pišite mi u